Ja sam bio kume 8 meseci. Šalim se, pa nije, sad sam išao neku turu Malezija, Bali i bio sam sad u Singapuru i sad mi pobegne avion pa sam bio u Kataru. Ma ne, meni su stalno neke dramaturgije i tako dalje. I onda ja kad odem u emisije, mislim ja se ovako zezam itd. Međutim, ja sam shvatio da život je trenutak. Ja ceo život od svoje 15. godine putujem i šta je najbitnija stvar, meni ljudi pitaju kako ti to? Najbitnija je pozitivna energija i da ja sam uvijek nasmejan, uvijek sam srećan i kad imam love i kad ne. Viš da sam došao, vozim se u autobusu kao Patrijak Pavle, pa to nema nigde kon, majke ima, pa to jure me, sad nema više ovih bus plus konduktera da me odvale kao koje, da me dobiju na poene, zato sam počeo da treniram na Kvarnu. I onda sad sam otišao tamo, ja sam trebao, inače sam dobio neku stipendiju za doktorat pre 10-15 godina na Baliju, bio sam u Džakarti pre jedno 15 godina. I onda kad sam vidio svi 1,10 m tamo, koji će kurac, gde ću ja tamo, još mi dali 400 € platu, tamo plata 120 €, predsjednik ima 140, stil odvan. Pošto sam ja pisao te naučne radove, ja se zajebam, znaš, bavio sam se religijom i to. I onda sam shvatio da od tih škola, od fakulteta, da tu u suštini nema ništa. I ja kažem, znaš ti šta je tu problem? Svi ljudi koji završe fakultet, oni su u filmu, znaš, koriste neki vokabular, kao, ti ga pitaš nešto, jao, znaš, svi su na note, u stvari šta ti je život? Život je epizoda i svi su mi ovdje turisti, i svi treba na neki način, na najbolji mogući način da iskoriste ovaj život